pod sloganom Okusi ljubav na reci. Čitava protekla sedmica bila je u znaku drugog po redu Good Food and Wine festivala, u okviru kojeg je centralni događaj bio sajam tradicionalne hrane i vina u subotu na beogradskom keju Sava promenada sa više od 70 izlagača iz Srbije i regiona. Vinarija Čoka se predstavila na festivalu sa paletom voćnih vina koja je oduševila sve posetioce i ostavila snažan utisak na sve koji su imali priliku da je probaju. Kako su pravi hedonisti uspeli da prepoznaju sponu između hrane i dobrog vina, pozitivni komentari nisu izostali. Pre tri decenije Milomir Milosavljević je napustio rodno selo Bučje, lepo selo na desnoj obali Zapadne Morave. Pozdravio se od svojih starih vinograda, čija loza trajala od vinograda starih Rimljana, pa vijugala kao dobro manastira Pantelejmon sve dok pre dva veka nije postala posed Milosavljevića. Pre 28 godina Milomir je svoju 200 godina staru porodičnu tradiciju počeo da nadograđuje u vinariji u švajcarskom kantonu Bern, gde se sreo sa nemačkom preciznošću i francuskom prefinjenošću, a onda poželao da stečeno znanje primeni i prenese na sina Dragana i unuka Branka u rodnoj Srbiji i vratio se kući. Mi smo ovde oko 1800. godine naši su došli i ovde su uvek od pamtiveka bili vinogradi. Ovo je ta takozvana Bučka poljana i sve što vidite ovde oko nas, to su sve nekad bili vinogradi. I ona strana tamo i ovde i dole na niže. Moji su uvek imali vinograde, bavio se to osam, u stvari sad je moj unuk je sad osma generacija ovde. Međutim, bavili smo se vinogradarstvom, međutim, otac mi je rano umreo, a ja sam bio u inostranstvu i onda morali smo da povadimo te vinograde. Moja je majka ostala sama sa našom decom, a ja i supruga smo bili u Švajcarskoj jednoj vinariji i tu smo radili ja 32 godine tačno i supruga 25 godina. Tako da sam tu mnogo naučio i jednog dana smo rešili ja i supruga da obnovimo naše vinograde i da se vratimo. I delom supruga se vratila 2005. ali ja sam ostao još posle nekoliko godina, ali tad smo zasadili prve vinograde i 2006. je prvi put registrovana kao vinarija Milosavljević. Međutim, 1980. moj otac je imao registrovan podrum za rakiju, proizvodnju rakije i vina, da bi mogao da prodaje svoje proizvode kao rakiju i vino zadrugama koje su tada otkupljivale. Kažite nam, šta je to karakteristično za ovo podneblje? Za ovo podneblje je karakteristična prvo sama klima. Bogom dana za ove vinograde i ovi vinogradi gledaju prema jugu i jugoistoku. Sam teren je povoljan za vinograde. Klima je, leti je mnogo toplo, ali sa hladnim noćima, sa daškom hladnoće koja dolazi sa Kopaonika, temperatura se sa letnjih 40, 42, 3 stepena spušta noću na 18, 19 20 stepeni i to je veoma bitno za vinograde. Mi smo imali posetioce u vinariji, goste od Novog Zelanda do Aljaske, iz nordijskih država, iz Engleske, iz Francuske, iz Nemačke, iz Rusije, koje god došao i sa ove terase gore bacio pogled, ljudi su se oduševili gledajući dole prema Carskom gradu u Kruševcu, pa kad je lepo vreme sve do Niša. Pogled je ono što prvo primete i što ih prvo kupi, a onda prelaze i na vina. Koja se to vino proizvode? Apsolutno. Posle kada siđemo u vina, u stvari mi ovde imamo već prvu degustaciju sa tamjanikom i domaćom gibanicom, a zatim posle kad odemo dole u podrum, i naš podrum nije veliki, to je mala porodična vinarija, ali imaju šta da vide i dole kad probaju vina, ljudi se oduševljavaju.
počeo od tamjanike, sovinjona, belog rozea, a zatim imamo izvanredan prokupac, kaberne, kaberne barik. Brend vinarije Milosavljević je Vila Vina i svako vino nosi prefiks Vila Vina, tamjanika, Vila Vina, prokupac, Vila Vina, kaberne, sovinjon. Počeo od kuće do gore, do 100 metara u stvari iza ove zgrade ovde, uzgajamo kaberne, pošto je to dole niže, i onda posle prokupac, meruo, širaz, tamjaniku i sovinjon beli. A inače imamo 9 etiketa, 6 sorta vina, 9 etiketa. Završavamo ovu ovde kuću u vinogradu da bismo mogli i ovde da organizujemo neke bolje degustacije, i tu će biti i jedan apartman sa svojim pratećim kupatilom, malom kuhinjom i jednostavno prostorom za odmor. Nalazimo se na mestu gde se čuvaju vina vinarije Milo Savljević. Koje vina se kriju u ovim buradima? Ovde u ovim hrastovim buradima i u bačvama čuvaju se najkvalitetnije vina iz probrane berbe, Caberne Sauvignon, Meruo, i gore što smo videli u onom drugom podrumu, gore je nešto prokupac. I tamjanika, to je jedan novitet od pre dve godine, 2017. je prva berba, to se čuva u ovim novim bačama od 500 litara i jedno vrlo lep naziv nosi, to je Jefimija, ta tamjanika iz barika. Kažete nam koliko dugo stoje u bariku? Stoje 12 meseci u ovim barik buradima, imate mali klasičan barik, imate dupli barik, to su ova burada od 400 litara. E, sada jedan novitet, i zato smo napravili dve bačve ovakve, iz ovih hrastovih buradi i barika, taj kaberne prelazi u ovu veliku bačvu i održava još 10 meseci. I to će, vidjeti, to je ovo vino što je u čaši, to će biti izvanredno vino. Koristimo tradicionalan način manufakturan proizvodnje, savremenu tehnologiju koristimo kvasce, enzime, kod prerade vina i kod nege vina. Normalno stvari imamo i modernu meljaču, modernu pumpu, modernu presu, modernu punilicu koja možda puni 3.500 na sat. Znači, što se tiče opreme, tu imamo savremenu opremu. Prokupac stoji 12 meseci u bariku, kaberne barik isto 12, ali posle 12 meseci će prelaziti u ovu veliku baču da bolje još sazreva godinu dana, a Jefimija između 5 i 7 meseci. Sve zavisi, ona mora da ide svake godine u nov barik i u novo hrastovo bure, i sve zavisi do hrasta, morate tu degustirati i odrediti momena, to je veoma bitno kada će da je uklonite iz tih hrastovih buradi, da ne bi bilo previše posle hrasta. Bitno je da se oseti vanilo iz hrasta i da je bilo u barik buretu, ali bitno je da se oseti i da je to tamjanika, što je to dosta teško kod tamjanike. Dugogodišnje iskustvo u pitanju ili svakako i prenos znanja sa kolena na koleno? Apsolutno, sve je u igri i u opticaju, da. Koristi se i prenos znanja sa kolena na koleno, ali tehnologija je mnogo napredovala. Ono mi što smo nekad tradicionalno radili, to je ljubav prema vinogradu i vinu, a ovo sad vina što se rade, tu mora da se koristi i savremena tehnologija, nova saznanja, nove mašine, da se sve odradi na vreme, to su veoma bitne stvari, i plus marketing posve dalje, pored toga što mora da imate dobro vino. Izvozimo već nešto na inostrano tržište, izvezli smo na primjer nešto za Kinu, Caberne Barik, izvezli smo za Japan prokupac, tamjaniku i roze, za Nemačku tradicionalno izvozimo prokupac i tamjaniku, dok smo sada za baš pred ovu krizu u Ameriku izvezli jednu dobru seriju, jedna mala firma Love Import izvezla je prokupac i tamjaniku, i ona to distribuira po celoj Americi i ima svoje prodavnice i svoje distributere.
Širite proizvodnju, izvoz, ali u sklopu vaše vinarije imate i lepu degustacijnu salu. Da, to smo odradio i prošle jeseni i završio i već smo počeli i bili ove godine da primamo grupe. Međutim, ova kriza je to sve presekla, ne samo kod nas, nego uopšte kod svih vinara, ali nadamo se da će to proći i da će biti u redu. U svakom slučaju, kada se spoji iskustvo i naravno pratite nove trendove, dobijete savršenstvo, tako kažem? Apsolutno, tako. Mi se trudimo tome i u tome me podržavaju moji članovi, što ono kaže, porodice, sin, snaja, supruga, unuk je i tu, pored toga što igra dobro fudbal i on je tu da pomogne. Šta je to što ste preuzeli od prethodne generacije kao onako osnovni i glavni savjet i čime se vodite? Od prethodnih, ono što se kaže, zadržavamo tradiciju da se drži kvaliteta. Jer uvek je kvalitet bio na površini, uvek kvalitet se cenio i taj kvalitet uvek na kraju ispliva. Tako da od tih starih generacija se trudimo da taj kvalitet održimo u kontinuitetu isti. Naše vino negujemo na taj način što svakog dana ulazimo u vinariju, nadgledamo tankove, nadgledamo barik buriće, degustiramo vino, vidimo kako ono polako sazreva sve dok ne dođe do finalnog proizvoda u fašu. Prvo je deda se bavio time, pa je tata nastavio, tata je polako to preneo na mene, ja polako prenosim na sine, tako ide s kolena na koleno, što bi se rekao. Koja je vizija vinarije tvoja za budućnost? Pa za budućnost moje vizije prije svega proširio bih vinariju još dodatno. Naravno prvo fudbalom da završim karijeru i da uspem, a vinarija me čeka. A moja vizija neka vinarije da proširim nju kao celokupno, a i da tržište izvozim na čitavu Evropu. Ja sam i sad malo eto uključen, malo pomažem i dedi i tati. Oni me uvode u te vode, tako da tu sam, učim se, a kasnije to bi trebalo sve da pređe na mene i da već u tim, kad završim karijeru, da već imam dovoljno iskustva da ja dalje na svog sina prenosim. To moja neka vizija je ta da bih napravio neki hotel u blizini vinarije. To je gde bi turisti mogli da prespavaju, gde bi mogli da uživaju u lepoti vinograda i vinarije i gde bi naravno ispijali vino i uživali u tome. Eto, to je neka moja vizija za dalje. Tri vinske generacije na jednom mestu, a sada moramo onog najstarijeg da upitamo koji je to savjet vašim naslednicima? Pa, savjet je mojim naslednicima da ovo zadrže i poželi da rade dalje kako oni budu želeli, ali da zadrže tradiciju, da zadrže kvalitet, da rade na poboljšanju kvaliteta, a i ovo što je unuk rekao za vinski turizam, to je veoma bitno. Evo, mi smo tu krenuli nekim putem, ali da ne kažem stidljivo, nešto smo gore odradili u vinogradu i plus ova sala ovde, to bi bilo dobro kad bi moglo se odraditi. Evo sada kolege već prave tako hotele pored vinograda i to je budućnost. Vinski turizam, to je budućnost u Srbiji. Rađaju se ljubavi. Nastaju najlepše note. Vina koja zrače. Snagom. Lepotom.
Rubinova vina sa pečatom. Poreklo je važno. Nije sve crno i belo. Nijanse te čine posebno. Aleksandrija, Tikveš. 55 godina smo ponosni na viziju naših osnivača. 55 godina smo ponosni na istrajnost i ljubav svih koji su razvijali kompaniju. 55 godina smo ponosni na jedan od najlepših i najvećih vinograda u Evropi. 55 godina smo ponosni na drevne, autohtone crnogorske sorte. 55 godina smo ponosni na naše potrošače i prijatelje, zahvaljujući kojima slavimo veliki jubilej. 55 zlatnih godina. 13. jul. Plantaže. Hvala na poverenju. Vinarija Stubi. Strast za život. Nije sve crno i belo. Nijanse te čine posebno. Aleksandrija, Tikveš. Uz vino rađaju se ljubavi. Nastaju najlepše note. Najbolje vina su ona koja volimo. Rubinova vina sa pečatom. Poreklo je važno. Vinarija Zorča je poput francuskih šatoa usred svojih vinograda i tik uz prostranu šumu, te tako sakrivena od grada, a samo 4 km udaljena od centra Lazarevca. Pored podruma i degustacione sale, vinarija ima i veliku ovalnu terasu sa koje se pruža veličanstven pogled na Lazarevac i okolinu koji se završava Fruškom Gorom, Avalom i Kosmajem. Vinarija Zorča je relativno mlada porodična vinarija koja insistira na hedonizmu, ali na hedonizmu i emociji u smislu, u kompletnom smislu, da nama rad u vinogradu, proizvodnja vina i kasnije posluženje gostima i prijateljima zaista predstavlja pozitivnu emociju i mi se time, i to nas odmara od naših primarnih poslova. To je ideja. Suštinska ideja bila kad smo kretali. Sama vinarija nije velika vinarija, to je porodična, 3 hektara vinograda, 4 sorte, 2 bele, 2 crvene, klasične sorte, još uvijek razmišljamo o autohtonoj domaćoj sorti i, kako kažem, osnovna suštinska ideja je da sve prodamo u samoj vinariji. Moja emocija je krenula da se otvara tamo negde u detinjstvu na Staroj planini, kada je u skutima moje bake, koja mi je u vinogradu dala da svoje vremeno, sećam se, jeli smo hleb i grož i posle toga vi ne možete da pobegnete od tog osjećaja i malte ne od potrebe da imate sobstveni vinograd. I prvo ta emocija koja postoji, koja je pozitivna i jaka, mi se trudimo da je ne izgubimo, nego trudimo se da traje. A mislimo da traje u onoj i da će trajati samo ako nam ovo ostane da nam bude ljubav. Odnosno ne postane nam obaveza i ne postane nam teško. Sve vreme bavljenja vinogradarstvom, odnosno vinarstvom i pruženjem usluga, mi se trudimo da razvijemo turizam ovde kod nas u objektu. Trudimo se da privučemo goste i publiku vinsku kod nas u objektu, da probaju, da vide i da kasnije pričaju o tome, normalno u pozitivnom smislu. Funkcionišemo na taj način što se kod nas vrši zakazivanje. Mi smo vinarija, nemamo sobstveni restoran. Vi morate da zakažete i da postoje nekoliko vrsta degustacija od osnovne, gde vi probate samo vino ili degustacije sa sirovima i suhomesnatim delikatesima, a normalno vršimo i uparivanje kompletnog obroka sa vinima koji se završavaju desertima, a nekad se završavaju i dobrom muzikom.
jako smo plastični. Samo osnovne postavke vinarskog turizma se ne menjaju i one su a priori, ali sve ostalo je plastično i može da se priča i da se ugovara. Vinarija Zorča organizuje degustacije različitog nivoa, za pojedince kao i za organizovane grupe. U mogućnosti su da organizuju prezentacije, seminare, team buildinge, okupljanja i proslave firmi do 60 osoba ili koktel večeri do 100 osoba. U sezoni lepog vremena ovaj broj može biti i veći. Mi se nalazimo samo 5 km od centra grada, mada je Lazarevac prilično mali grad, tako da nema puno smeštenog kapaciteta. Nadamo se da ćemo mi jednog dana imati i tu mogućnost. S obzirom na obim posla, mi smo svakodnevno ovde u popodnevnim časovima, tako da primamo goste, naravno, mogu probati naše vino u svakom trenutku. Mogu reći da smo pozitivno iznenađeni. Ono na što smo ciljali i šta smo znali, što je iz neke istorije vinogradarstva, bavljenje vinogradarstvom u ovom delu koji se zove inače vinogradi, i to su bili vinogradi do 71. koji su kasnije otvaranjem basena, rudarskog basena, ljudi odlučili ipak da je produktivnije da rade u basenu nego da se bavi vinogradarstvom, da smo mi znali znači za crvene sorte da će biti uspešni i da će da jako pozitivna rezultate imamo sa Chardonnayom u gornjem delu vinograda, gde je zemlja peskovita i crvena, prosto mnogo ima gvožđa u sebi, i dobili smo fantastične rezultate sa Chardonnayom. Chardonnay je jako, jako dobar i pokazuje se izuzetno kvalitetnim, i ima priča da mi dan kada proglasimo prodaju, taj dan nam kompletan Chardonnay ode. Pošto nam je mlad vinograd, da bismo za ozbiljno teško robusna vina trebaju vinogradi stari po 30-40 godina. Mi smo se opredelili za lagana vina, voćna vina, vina koja idu u svakoj prilici, vina koja piju i mladi i stariji, vina koja piju i ženski svet i muškarci. Tako da smo išli tržišno opredeljeni da idemo na tu laganiju varijantu voćnih vina, i mislim da je to trenutni trend u Evropi, koliko smo spoznali, malo češće putevom poznamo, i da to je naša otprilike odrednica. Imamo jednu parcelu u kojoj ćemo najverovatnije sjesni i pripremiti za dogodine za sadnju, i razmišljamo par naših domaćih, pa vidjet ćemo šta ćemo. Kapacitet je 50 osoba, dakle možemo primiti jedan turistički autobus. Kad su u pitanju organizovane ture koje obilaze Lazarevac i okolinu, ako su u pitanju neke privatne proslave, okupljanje firme ili razne organizacije, dakle 50 mesta je naš kapacitet. U ovom periodu je terasa prilično aktuelna, sve do kraja oktobra. Gosti vole da borave što više na vazduhu i da uživaju u lepom pogledu na terasi, a u zimskom periodu imamo i mogućnost da primimo taj broj ljudi unutra u sali. Trudimo se da uparimo vina sa kvalitetnom hranom koja ide uz ta vina. To su lokalni suhomesnati proizvodi i pršute, a najviše se nekako slažu i uz belo i uz crvena vina i uz rze, sirevi. Mi posjedujemo neko iskustvo, ali to iskustvo normalno shvatamo da mora da se nadogradi savremenim tehnologijama i savremenim znanjem. Onda smo se odlučili za profesora Aleksandra Petrovića sa poljoprivrednog fakulteta, sa čijom saradnjom smo prezadovoljni, i njegovo navođenje se bavimo preradom i proizvodnjom vina. Zadnjih par godina je evidentno da sve više mladog sveta, kad kažem mladog sveta, to je ljudi koji završavaju škole, negde sa 24-25 godina, sve više i više pokazuje interesovanje ka vinima, da sve manje piju ona jeftinija pića koje su ranije pila, i da prilaze ovom vinu i počinju da razmišljaju na taj vinski način, da ga konzumiraju
onako kako treba, pa ga slažu sa hranom. I onda imamo povratne informacije gde oni sami nama kažu, probali smo to, ide sa ovim. Jedna anegdota kad ja pričam sa Acom, sa Petrovićem, sa profesorom, ja mu uvijek kažem, je li ovo za zlato? Znači, nama nije bitno da prodamo to danas, sutra, nama je bitan kvalitet. I on, čak ponekad kad mi se javlja na telefon, kaže, gde si zlatni? Otprilike, nadamo se tom zlatu, ali šalim na stranu. Zaista idemo, pokušavamo da kvalitetom dobijemo publiku i nikad ne jurimo niti prodaju, niti marketing, da nam je taj brzi, laki potrošni marketing, nego lagano da dospemo i idemo na priču da ide od uha do uha, da neko te preporuči i da to daje rezultate. Mislimo da je to najbolje. Ima dosta toga da se vidi. Ja samo da vam kažem da smo, recimo, da je naša vinarija na nekih 500-700 metara od nekih topografskih mesta gde se odvijela Kolubarska bitka, gde se slamala i prelomila Kolubarska bitka u našu korist, pa su kasnije naši pradedovi poterali Austrijance preko Kolubare, to je negde tamo sa naše desne strane. Znači ima zaista topografske mesta, imate jedno istorijsko mesto, to je crkva gde su sahranjeni naši i nemački vojnici, jedno od retkih na svetu, ako nije možda i jedina crkva gde je to urađeno. Imate manastire u Kolini, manastir Ćelije, Bogovađe. Može svakako jedan ozbiljan dan da se ispuni. A na sve to na kraju da se završi sa vinom i sa slaganjem vina i hrane kod nas u vinari. Vino je sastavni i neodvojivi deo evropskog života i kulture. Luksuzan i atraktivan ambijent novi je simbol vinske scene. Beogradski Wine Hub, multifunkcionalan prostor, namenjen pre svega degustaciji vina, rakije i sireva, otvoren je u Beogradu. Beogradski vinski hub je jedno potpuno posebno i novo mesto na vinskoj sceni Srbije. Osmišljenje tako da može da se radi sa jednim malim brojem ljudi, ali vrlo ozbiljnih vinskih entuzijasta, znači male grupe su u pitanju i u planu je da se u narednom periodu u nekoliko različitih segmenata ovde dešavaju neke vinski događaji sa određenim vinskim temama. Večeras je jedan jako prvi put u ovom konceptu. Imamo jedno fudbalsko vinsko veče gde ćemo pratiti duel u Ligi nacija Hrvatske i Francuske. I za jednu i za drugu reprezentaciju ćemo imati vinsku sliku i jedne i druge zemlje. Pa ćemo vidjeti kako će se naši gosti opredeljivati za koju će reprezentaciju navijati u skladu sa tim i koja će vina konzumirati. Ono što večerašnje druženje obećava, to je da će biti dosta zabavno, vrlo je onako atraktivan događaj i u planu je još niz takvih sličnih u narednom periodu. Wine bar preko puta koji je osnovao sommelier Marko Matković u subotu 5. septembra proslavio je godinu dana rada. Prvo da krenemo za ovu godišnicu, jer smo krenuli u naselju Krnjača sa leve obale. Radio sam po raznim lokalima, bavio se vinom, već sam nekih 5 godina i sommelier. Onda sam odlučio pre tačno godinu i po dana da krenemo u ovaj projekat. 6 meseci je trebalo da se otvori i još tačno novi godinu dana laganim radom da se finišira izgled lokala i najveća misija po meni sommeliera da obuči ljude o vinima. Znači ljudi koji nisu imali kontakt, koji su imali svoje neka neprijatna iskustva u mladosti sa određenim bojama vina da su prepili. Tu smo mi da pružimo neku blagu edukaciju, da im objasnimo, da im nađemo sortne razlike, da ih upoznamo. Naročito sa regionom i sa Srbijom, koje po meni akcena treba se stavi, zato što imamo fantastična vina i
kao i velike, tako i male vinarije koje nam pružaju razne stvari, razne užitke. Publika je takva da želi da proba, tako da mogu reći da pojedine stvari slepo slušaju i kažu svoje mišljenja. I mnogi su ljudi lepo napredovali u poznavanju vina, znaju šta traže, znaju šta hoće, tako da je, mogu reći, baš sam iznenađen pozitivno što se toga tiče. Poenta je oko ove sve pandemije koje su bile, da se malo strane etikete lagano izlače, da se ubacuju domaće, mali vinari kojima je pomoć najviše potrebna i lagano smo krenuli da se prebacujemo i na te stvari. Konkretno meni publika je ostala neka podina, masovno su pili Trnjaniku, da kažemo, od početka otvaranja, međutim sam se ljudi otvorili svoju malo senzoriku, pa su ušli u razne kupaže, meni konkretno župljanka mnogo lepo ide, pošto sam i ja oduševljen s tom sortom koja me onako malo čini me da razmišljam o njoj. Crveno vino koje je po meni najidealnije, to je crna Trnjanika, koje nema mnogo, a koje nam svašta pruža i lagano ja ljude volim da navodim nekako da pređu, da probaju i podeljene su mišljenja, nekom se svidi, nekom ne, a od inostranih vina konkretno Pulja mi najbolje ide kao oblast i to je Primitivo i njihova Malvazija.